Čekaj. Dečko. Čekaj, kud idemo? Ne, ne! Čovječe! Ne, ne, ne! Ste normalni? Ne! Ma nemojte ga, šta je bilo? Da te upoznam, ovo su tvoji instruktori za danas. Znaš, ponekad mislim kako bi bilo super kada bih ja dobro pisao, a onda skužim da ja super pišem i da je zato svaki živi stvor zbrisao.